Ivanović. Inače sam iz Kruševca, rođena sam u Kruševcu, tamo sam se školovala i nakon sam došla u Beograd gde sam počela sa studijama na Filološkom fakultetu. Odsek ili smer arapski jezik i književnost. Pretežno muzika kojom se bavim jeste u nekim krugovima karakterisana kao alternativna. Taj žanr kojim se mi bavimo je nekako i neodređen i prosto je neki crossover, eto što se kaže. Mislim, uglavnom to što naša muzika sadrži jeste, načelno je to bio neki reggae, dub, ska, ne znam, soul, blues, čak imamo nekog post-rocka u ovom poslednjem albumu. Ja sad upravo u ovom trenutku radimo na novom albumu koji bi trebalo da izađe, nadamo se, ne znam kad. Tako da i u tom, sad u tom zvuku se javljaju neki novi momenti koji ranije nisu mogli da se čuju u našoj muzici. I eto sad desilo mi se ovaj angažman koji mi je totalno promenio život na bolje. Svakako da mi je život se dosta promenio u smislu i da imala sam i ranije kontakte sa medijima, ali sigurno ne u ovoj meri i malo sam zbunjena, ali u isto vreme se i snalazim, ali još nije prošlo dosta vremena, tako da. Kako je došlo do ove saradnje sa RTS-om i sa Ivanom Petersom? Pa prvenstveno je došlo do saradnje sa RTS-om, iz razloga što sam ja nastupila sa svojim bandom u emisiji Tri boje zvuka. I eto, desilo se da verovatno su neki određeni ljudi koji bi trebalo da me čuli to. Svidelo im se kako ja to radim, izvodim i pevam. I eto, dobila sam poziv u jednom trenutku, možda je bilo to nakon godinu dana, čak nije, mislim, kad uopšte je došlo verovatno u obzir da se razmišlja o tome ko bi mogao da bude predstavnik. I, mislim, prosto, bile su razne špekulacije oko toga i pesma, izvođač, tako eto, dosta vremena je prošlo dok ja nisam upoznala Ivanu i dok Ivana nije došla takođe u obzir kao kompozitor i tekstopisac. I onda, ne znam sad kad, potpuno sam izgubila pojam o vremenu, sad tačno da ti kažem kad je to bilo, ali eto, ja sam čula demo verziju koja je sad sadržala klavir i Ivanin glas. Jako mi se svidelo i kako to zvuči i kakav je to zapravo i neki pravac i prizvuk koji i ona sama gaji, a ona je kao i pevač i kao muzičar jedan od mojih uzora što se tiče muzičara sa ovih prostora. Wish I could fight it, but there's nothing I can do. I thought that we were meant for each other. Oh, how I wish I knew. I da li si neka maštala tamo? Pa, ja Euroviziju pratim, mislim, dosta godina unazad. Još kao baš mala, eto, kad sam intenzivno počela da pratim, to je bilo 2004. godine kada sam se vratila u takmičenje i onda tih narednih godina sam kao religiously pratila svake godine sa svojim prijateljima, skupimo se svi zajedno po nekom drugarice, društvo, pa glasamo svi zajedno, baš mi je bilo mi je prelepo, ali samim tim što od uvek sam želela da se bavim muzikom, verovatno mi je u nekom trenutku i palo na pamet da bih ja tu mogla i ja da se nađem na toj sceni, ali eto, i kako su godine prolazile, pratila sam cijelo takmičenje, ali vrlo šturo, vrlo paušalno, tipa znala sam ko je naš predstavnik, kakva nam je pesma, ko je pobedio te godine i tome slično. I onda i kako sam i ušla u ceo svijet alternativne muzike, desilo se da možda sam izgubila iz vida tu ideju da bih mogla ikada da nastupim na Euroviziji, ali svakako to znači mi dosta iz razloga što to jeste jedno ogromno veliko evropsko muzičko takmičenje gde svake godine nanovo se prikazuju i prosto saznamo o jako dobrim izvođačima širom Evrope sa jako dobrim pesmama i prosto je jedna manifestacija gde se mogu prikazati veliki talenti u bilo kojoj sferi muzičkoj. Omiljena pesma? Da, mislim, omiljena pesma, mislim to uvek propagiram okolo, jeste od Inge Januš, Džan Džan, to mi je omiljena pesma svih vremena i da, bila je od Atene For Real, to mi je bila all time favorite tih prvih godina. Mislim, ima još dosta pesama koji su mi baš dragi, ali eto sada kako bih zaboravila, nekim se ne ljutim, šta? Možda pripremlja za nastup u Stockholmu, ali imaš nešto na otkriješ?
mislim da bolje da ne. Mislim, nisam sigurna da li smijem, tako da bolje da ne. Ali u svakom slučaju da, počela sam pripreme. Ta neka ideja, ta baza o tome kako bi mogla da izgleda sam nastup se jako dopada. Prati celu emociju pesme, jako dobro će dočarati zapravo kako emociju pesma donosi, kojom se temom bavi, tako da biće jako, ne mogu da kažem transparentno, ali tačno može da se osjeti i da prosto je to. I sama ta poruka koja je društveno angažovana da bude jel te prikazana na što bolji način. Verzija na nekom jeziku ili ne? Bila sam ponudu da je snimim na francuskom i čini mi se da je tu razmatranju, ja mislim, morat ću da porazgovaram sa ljudima, ali ja bih voljela, zašto da ne, da. Gde ćeš putovati pre Stockholma? Promotivne? Da, biće. Sada, baš u petak, idem za Rigu, u Letoniju. Tamo ću biti, 2 dana, biće ta promotivna žurka i nastup, izvršću pesmu. Onda zatim biće 9. i 10. idem za Amsterdam. I onda kasnije pred put ću ići za Beč. Tako da su to ti promotivni koncerti, jako sam uzbuđena i dalje, mislim, ja i dalje ne znam šta se tu zapravo dešava na tim događajima, ali, događanjima, ali sam jako uzbuđena i baš sam srećna. Pored muzike, da li imaš još nekih hobi? Da, pa, uglavnom, mislim, uglavnom volim da se posvetim svim nekim videom i umetnosti. Bavila sam se glumom, amaterski, ne znam, idem na ples, jamajčanski, afrikanski, afrobeat i dancehall. Standardno volim da čitam, volim stripove mnogo, Dylan Dornier strip, slušam muziku, to su te stvari kao mlađe. Šta? A pored muzike koju izvodiš, da li imaš neki omiljeni žanr koji najčešće slušaš? Ne znam, prosto ne postoji neki omiljeni žanr. Dosta sam muzike slušala, dosta muzike slušam još od malih nogu. Upoznata sam, čak sam i od uvek sam želela da se isprobam u svakom žanru koji mislim, prosto vidim dok sežu granice mojih vokalnih mogućnosti. Nikada nisam podvajala, mislim, muzika kao muzika celina, naravno da postoje žanrovi koji ne odgovaraju mom senzibilitetu, ali svakako da kao, slušam sve što mi se svidi. Ali da, uglavnom su to neki, počevši od, ne znam, džeza, pa preko R&B-a, hip-hopa, post-roka, ne znam, industriala, metala, bukvalno slušam sve. Volim, od Silvane do Nirvane, Sevdah, sve. Imaš neke planove posle Eurovizije, neke nastupe, zakazane? Već imam zakazane festivali nastupe sa svojim bendom. Mislim da to možete čak i na našem sajtu www.a.rs da vidite. Tako da trenutno je to u planu. Ali eto, nastavljam da radim sa svojim bendom. Mislim, ko bi znao kakva će ponuda biti ili šta sve, ne mislim to je Eurovizija. Ali eto, za sada, koliko ja znam, to je to. Hvala puno na velikoj podršci, čitam sve lepe stvari, veliki pozdrav za forumaše, isto takođe ja često posećam, vidim šta sve pišete, vidim sve, tako da veliki pozdrav, hvala puno i ljubim vas.